Dan posle odluke Haga da odbije reviziju tužbe Bosne i Hercegovine protiv Srbije za genocid, u Sarajevu najava da će se ispitati delovanje Sakiba Softića, ali i tvrdnje inicijatora revizije da od ostavke nema ništa. Ostavku neću podnijeti jer mislim da činim upravo ono radi čega me moj narod izabrao. A što se tiče papira od registrara iz maja prošle godine, znao sam kao i ekspertni tim, naravno. Međutim, taj papir nije bio utemeljen na statutu i pravilima o kojima radi sud, niti na praksi suda, jer gospodin Softić je dva puta zastupao Bosnu i Hercegovini. U Srbiji reakcija premijera. Odluku ne vidi kao pobedu. Veruje i da prošlost ne treba da bude zaboravljena, ali da treba da se priča o budućnosti. Kao što neki od njih nisu htjeli da uđu u srpske cipele kada su tužbu podizali, ja hoću da uđem u bošnjačke cipele i videli ste da ni juče nisam želeo da reagujem uopšte. Ne mislim da treba to da koristimo ni u bilo kakvoj kampanji. Biće velika pobjeda za sve nas kada Srbi i Bošnjaci budu razumeli da treba da gledaju u budućnost i kada budu razumeli da tuga druge strane nije uspeh. Oglasila se američka ambasada iz Sarajeva. Navode da je Sud pravde obradio zahtev za revizijom u vrlo kratkom roku i u skladu sa svojim poslovnikom. Smatraju i da se odluka suda o ovom pitanju mora uvažiti.